Pošto u prošloj emisiji se desio neverovatan događaj. Znači, molit ću, Nedo, ovo se zaista ne odnosi na tebe, nego vas dvojica dobro prati. Sad, molim vas, snimak, šta su radile prošlog utorka Anđela i Zorica? Da vidimo. Ja sam vidio. Koja Zorica Marković? Zorica Marković. O, Zorica Marković. Da, da imamo šta je radila. Bravo! Pa, brate, ja ne... Pazi. Momci! Pa šta sad? Čekaj! Ja nemam te kapacitete. Pa čekaj, lako je ovim što imaju silikone. Šta je zvizne silikonom, nije nje. Starajmo s tim. Da vidim alatke. Čekaj, hoći stvarno da vidiš alatke? Hoću. Ma, tako si izve mogli, što ne možete vas dvojice. Čekaj, čekaj, čekaj. Pa daj nemoj ovde... Ovde. Čekaj! Pazi. Pa rasturi reklamu, čovjek. Vidi ovog. Kakav je to alat? Ovo je alat ka? Znao sam, maco, znao sam. Ništa. Misliš da ovo može da pukne s ovim? Ajde. Ništa, okano je bolje. Druže, bravo! Bravo! Čestitam! Ubio sam ga! Snašli ste se, dobro? Jeste, njemu smo dali čekić kao alat.